Kristina, evo ponovo se srećemo, još jedna akcija Crvenog krsta, sada ne samostalna, u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje. Danas je Svetski dan borbe protiv SIDA, je li tako? Reci mi o čemu se radi. Tako je, svakog 1. decembra Crveni krst Pirot tradicionalno sa Zavodom za javno zdravlje organizuje ovu akciju. Cilj akcije je podizanje svesti građana o ovom velikom problemu. Mi smo danas ovde i podelit ćemo edukativni materijal i prezervative svim građanima koji budu zainteresovani i budu hteli sa nama da popričaju. Evo, samo što je počela da kažemo, vaša akcija ovde, šta kaže vaše iskustvo? Da li su građani zainteresovani da eto stanu, porazgovaraju sa vama, da negde čuju, da se informišu o ovoj bolesti malo više? Jesu, građani su zainteresovani, oni stanu, popričaju sa nama, uzmu edukativni materijal. Je li to više mlađi ili stari građani? Mlađa populacija. Odlično, to je valjda i cilj, je li tako? Jeste, svakako. Hvala lepo.